U Nišu je otvoren evropski šampionat u paraglidingu u kategoriji prelet. U naredne 2 nedelje takmičiće se najbolji evropski piloti. 130 najboljih evropskih pilota učestvuje na evropskom prvenstvu u paraglidingu koje se održava ovde u Nišu. Oni se takmiče na ovoj stazi Višegrad iznad Sićevačke klisure i na još jednoj Koritnik koja se nalazi iznad Niške banje. Uvek je veliko zadovoljstvo leteti na novim mestima svuda po svetu, upoznati nove kulture, a takmičenje je naša strast. Nadam se dobrom vremenu, organizacija je fantastična, a Srbija ima najbolje staze za letenje po meni. Niš inače već poznat i na mapi je evropskoj i svetskoj jedno od najboljih svetskih letelišta za ovaj naš sport, prelet, paragliding. Očekujemo sigurno da jako dobre trke, sigurno će ići u više pravaca, do Dimitrovgrada, na sever do Zaječara, južno do Leskovca i do Vučija. U naredne 2 nedelje ovde će biti održano najviše 11 takmičarskih trka. Nakon toga će se znati koja reprezentacija je najbolja i ko od pojedinaca je evropski šampion. Za RTS iz Niša, Dejan Tasić.